Predavanje na forumu Žena srpske napredne stranke u okviru 16 dana aktivizma protiv nasilja nad ženama imalo je za cilj da podigne svest o značaju i aktuelnosti ove teme. Tribinu je vodila predsednica Unije žena Dragana Hadžiristić. Nasilje nad ženama je svakodnevna priča u centru za socijalni rad. Naime ova tema i tribina je u stvari organizovana u cilju podizanja svesti da nasilje treba prijavljivati. Ne smemo okretati glavu kada je to u pitanju. Ne možemo da kažemo to je problem tamo te porodice, jer je to problem svih nas. Ove godine Vrnjačka banja se priključila nacionalnoj kampanji, pa je naranđastom bojom osvetljeno termomineralno kupatilo sa ciljem podizanja svesti i preduzimanja akcija za suzbijanje nasilja nad ženama. Na teritoriji Vrnjačke banje svakodnevno se prijavljuje nasilje u porodici. Kao posledica nasilja u porodici, dom zdravlja je u poslednje vreme zabeležio 30 slučajeva sa telesnim povredama, od toga su troje dece, dva muškarca, ostalo su žene. Od 1. juna stupio je na snagu novi zakon o sprečavanju nasilja u porodici. U skladu s tim su se i nadležnosti promenile Centar za socijalni rad u saradnji sa tužilaštvom i policijom sprovode postupke svako u svom domenu. Promenile su se nadležnosti. Prvo što ukazujemo žrtvi to je da se javi policijskoj stanici Vrnjačka banja, naime mora da prijavi nasilje. Od tog trenutka policija ovaj, izriče, ima pravo da izrekne uh, hitne mere, uh, zabrane prilaska žrtvi ovaj, u roku od 48 sati. Ukoliko je to potrebno, druga mera je uh, zabrana prilaženja od 30 dana koju izriče sud. Znači, u tom smislu, ovaj, uh, sada možemo da kažemo da je uh, na neki način žrtva ipak zbrinuta. Centar za socijalni rad pomaže ženama koje su žrtve nasilja u porodici na više načina. Najpre kroz savjetodavni rad, kroz pruženje financijske pomoći, pomoću pruženju, ovaj, nalaženju prostora stanovanja ukoliko je ona izašla iz kuće i e, takođe mogu da kažem da je akcija u toku sa Nacionalnom službom za zapošljavanje vezano za zapošljavanje tih žena, one imaju prednost u odnosu na druge žene. Svaka druga žena u Srbiji imala je iskustva nasilja u porodici. Osim fizičkog nasilja postoji i psihičko, ekonomsko, seksualno nasilje, proganjanje i druge vrste. Svako od navedenih vrsta možete da prijevite Centru za socijalni rad koji će u skladu sa zakonom blagovremeno reagovati.